Znao sam da je muško. Pozdrav youtuberi, Kukuruzna trešnja ovdje, dobrodošli u danas novi klip. Danas ćemo da uradimo jedan novi izazov, uglavnom ovo je test. Danas ćemo da pogledamo test koji se zove Can you guess which is a man or a woman? Znači moramo da pogodimo, ovdje ima 19 ovdje slika i mora da se pogodi, znači da li to što vidimo znači, na slici, da li je muško ili žensko. Kao što znate u današnje vreme postoje sve te operacije ili make-up što možete da pretvorite sebe u šta god onako želite, tako da je jako teško da pogodite da li je danas neko muško ili žensko. Više ljudi, ajde vidimo koliko ću ja ovdje da pogodim. Idemo prva ovdje slika. Ajde vidimo šta je ovo sada. Liči znači na žensko. Da vidimo ruke, kosa, sve mi izgleda ovako prirodno. Ajde da lupimo da je ovo, ne znam da li žene imaju ovako ovu rupu, nisam vidio, ali mislim da je ovo žensko. Ajde da kliknemo. Muško. Ovo je muško, znači ne mogu da verujem, vidite kako je izgledao pre. Znači what the fuck. Idemo dalje ljudi. Druga slika. Da vidimo šta je ovo žensko ili muško. Ova baš lepo izgleda, znači vidite kako lepo telo ima. Ne znam ovo, ako je ovo muško, znači svaka čast, ne mogu da verujem da se ovako može neko se pretvori u žensko. Znači ja ću da kliknem da je ovo žensko, znači grudi su, koliko ja vidim prirodne grudi, kose, znači koliko ja vidim ovako isto prirodna, nije perika. Ajde idemo ženska. Jeste. Ovo je bila ženska, znači dobro da sam ovo pogodio. Idemo dalje. Ovo iskreno da vam kažem, kad sam vidio lice, izgledalo mi je na muško, zato što ima veliko lice. Da vidimo ovdje ruke, triceps nije baš toliko veliki. Kao što znate, žene ne mogu baš puno brzo da nabace ovako masu, tako da mislim da je ovo žensko. Ajde vidimo, zbog ruke znači mislim da je žensko. Znači nema neki veliki triceps kao što imaju muškarci. Nije, ovo je muško. Muško, samo što nema njegova slika. Znači eto, nisam pogodio. Idemo dalje. Šta je ovo sada? Ovo bi mi stvarno jako bilo čudno da je ovo muško. Znači, lice kao lice izgleda ovako slatka ovako devojka, znači lepo se smeje. Ne vidim ništa muško gore na njoj, tako da ja ću da stavim ovdje da je ovo žensko. Ako bude muško, dobro, žensko je. Pogodio sam, znači nemoguće ono da bude muško. Idemo dalje, evo Kinezi, Japanci. Japanci su jako čudni, uglavnom kod njih je sve to počelo, oni su počeli te neke transformacije, znači ne mogu da verujem, gledao sam tako neke klipove kako su pretvorili znači nekog muškarca sa make-upom samo znači u ženu, znači bilo onako ježivo kako su to uspeli. Ajde vidimo ovdje, uglavnom svi oni liči i ženi i muškarci. Ajde vidimo usta, dobro i usta mogu da se naprave. Ja ću ovdje da glasam da je ovo muško. Ovo je žensko. Jebi ga. Idemo dalje. Ovo mi je nešto poznato lice. Šta je ona slika iza nje? Sve u svemu lepo izgleda. Pa ajde da vidimo muško. Zbog lica. Mislim da je lice ovako malo veštačko. Jeste, ovo je bilo muško. Vidite kako je izgledao pre. Idemo dalje. 7. slika. Znači da vidimo. Prvo grudi. Znači tu se vidi odmah. Znači ako su grudi ako grudi nisu ovako prirodni, onda tu se vidi da je bila neka operacija. Mislim da grudi nisu prave, zato što vidite kako ovdje ide ovo nekako s desne strane skrenuo. Idemo da stavimo ovdje muško. Jeste, muško je bilo, eto pogodio sam. Ovo ne znam, ovo bi trebalo da je žensko. Ajde vidimo, da kliknemo, sve je moguće. Dobro, pogodio sam. Idemo da li se vidi neka operacija. Kosa mislim da je prava, ne vidi se neka perika. Ima lep pogled, znači baš je lep ovako pogled. Stavit ću da je žensko. Dobro, žensko je bilo, šta je ova slika, what the fuck. Idemo 10. slika, opet ovi Kinezi, Japanci. Znači njih je teško da ih ovako prepoznate. Ne bi me čudilo da je ovo znači muško. Ajde da bude žensko. Muško, eto, rekao sam, znači ovi Japanci su baš ludi, znači kako prave te transformacije. Da vidimo ovo,
Ovo mi ne liči na žensko, da je nešto ovako veštačko, Photoshop slika, ja ću ovdje staviti muško, ali je žensko, jebi ga, nisam pogodio. Idemo ovdje 12. slika, zbog lica opet, znači ja mislim da je ovo žensko, ali sve je moguće. Muško, what the fuck, evo kako izgleda pre, znači nevjerovatno kako prave, znači ove transformacije, baš je teško ljudi da pogodite, tako da pazite se uživo. Ovo je, moguće da je ovo žensko i da su namjerno stavili ovu što je mršava i što nema velike grudi. Nije, ovo je muško, znači, dobro. Ovo je znači 100% izgleda na žensko, jest žensko, dobro je. Nerešeno, idemo dalje, šta god daje isto lepo izgleda. Trebalo bi da je ovo žensko, znači ne zanima me, ja ću da im samo ruke. Evo ovdje mislim da sam primetio, ako bi sakrio ovako lice jednom rukom, ali opet ima ove nokte, ali mislim da je ruka previše velika, žene nemaju tako velike ruke. Muško, eto pogodio sam. Idemo, mislim da je ovo zadnja slika, pa ćemo da vidimo na kraju koliko sam pogodio. Ajde da vidimo i ovo. Ovo bi trebalo žensko. Znao sam da je muško. Htio sam muško da stavim. A ima još jedna slika, dobro je. Is this a real lady or store boat? Da vidimo. Znači ovo je zadnja slika, mislim nije, ima još. Idemo ovdje da vidimo. Žensko. Dobro, pogodio sam. Idemo dalje, 18. Samo da vidim koliko još ima. 19. Dobro, još ove dve slike ima. Ovo je žensko. Muško, znači kako je ovo muško? Pa gdje su prave slike da vidim kako izgleda? Ovo je travestit. Dobro, pogodio sam. 10 right. Pogodio sam 10. Koliko je imalo ukupno? 19. Znači 9 sam omašio. Znači dobro je, eto, barem sam više pogodio nego što sam omašio. Ništa ljudi, to je to. Napišite mi vi u komentare koliko ste vi pogodili, da li ste imali više ovih pogođenih ili ste više ovako omašili. Tako da, eto, to je taj bio ovaj test, quiz. Pazite se, znači kad idete uživo, kad se nađete sa nekom devojkom, tražite prvo ovako ličnu kartu ili pasoš da vidite da li je muško ili žensko, zato što kao što vidite ovdje, u današnje vreme sve, znači, može da se promeni, tako da pazite. Ništa, to je to. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip, vidimo se u neki drugi.